Dobro večer, dobro večer. Velika je vrućina, kuvani pirina, čvarivo. Pakao je, koliko je sad sati? 6 sati, kako dremaju, kako su se izvalile od vrućine. Evo ga ovaj mali koji jede pirinač, vidite. Vidite ovog malog, pirinač sa povrćem. Pirinač sa povrćem. A ovi leže jaki samo tako. Zašto ovi dremaju ovde, ne znam. Bengalac, Šarenko. Šarenka, Šarenko, vidite kako dremaju. Vidite kako dremaju, kao nikad. Sivka. Ova crna i ne prilazi. Ovde ovaj mali, najgladniji i debeli. Oni su najgladniji. Dakle, ovi tigrovi, veliki, ozbiljni, dremaju kao nikad, vidite Bengalca. Drema samo tako. Ova sivka nezainteresovana, bre. Zainteresovana kao nikad. Ali tu je zato neko drugi zainteresovan za nju. Vidite ovoga Bengalca. Ovoga jakog Bengalca. Ali neće da ga izudara, samo malo ono kao, vidiš. Kao da ga malo izudara. Ali ga izudara ova mala sivka. Ovoga jakog Bengalca. Samo tako. Dobro. Znači, ovaj mali je najgladniji. Ovaj mali je najgladniji. Znači, gladno da je najgladniji. Moram sad ovdje nekoga da prekinem. A taj neko je Bengalac koga moram da izudaram. Jer je izuzetno, izuzetno nevaljao. Dođi vamo, već si. Od ja, Dođi vamo. Maci. Dođi vamo. Dođi. Ako si jako, ne smeš da diraš sivku, re. Ne smeš da diraš sivku, ne valjali. Ne valjali mačak. No. No da se boriš izuzetno jak, Koliko je jak, Izuzetno jak. Ne diraj bre. Opasan je ovaj Bengalac, tera. Tera Bengalac, ovo je njegova teritorija. Svakim danom je sve jači. Prosto ne da ovde na ovoj teritoriji nikome da se šepuri. Ovaj mali. Ovaj mali. On je ovako dobar, jede. Ode, ne ide tamo da se igra, gde će Boga pita, možda u WC. Vidite, tamo je otišao. On je izuzetan mali cicko, nešto kao da gleda, šta gleda, ne znam. A šta se ovde dešava? Ovde dremaju. Šarenko, bre, debeli Šarenko uvek zadnji ostaje. Debeli tigar. Ovaj strašni Bengalac je stigao. Strašni Bengalac. Mec. Stiže ovaj mali, jaki. Ali stižu i komarci, mogu vam reći. I komarci stižu kao nikad. I me napadaju. Dobro me napadaju. E, ta krema me nervira, to treba da se nabavi. Da se zaštitim. Ko će davati 1000 mara? Zato 10 evra. Stalno trpim ove ulje da ne mogu da oblačem pantalone dugačke jer je velika vrućina.
Noćas su najavili promjenu za sutra, neko zahlađenje, padavine. Danas je, da ponovim, ponedjeljak i da budem pošten, jedva čekam da padne neka kiša, da malo zahladi. Eto, to je to što vidim, što znam. Šarenka je tu. Ova mala šarena drema, vrućina je. Meć! Ovaj šarenko je proteran s ove teritorije. Jaki šarenko, vidite. Jaki šarenko vam osmatra Bengalca. To mi je rival glavni. Mala Bengalka tu. Jaka mala Bengalka. Eto, to je to. Sad ova šarena jede. Crno-bela ništa, odi. Sad sam dao crno-beloj da je ona proba, znam da voli pirinače. Ova cicka jede njene granule. I to vam je to, šarenko će da priđe, nekoga čeka u zasedi. Vete koga čeka izuzetno jako. Toplo mu je. Bengalac ga čeka u zasedi kao nikad. Da je vrućina, ljudi, vidite kako dahću mačke. Velika je vrućina. Šarenko je došao da vidi šta je ovde. Snažni šarenko gleda u malog šarenka. Koga moram da izmazim, da ga malo izmazim. Odi vamo, meć. Odi vamo. Moram mu dati malo vode, vrućinom. Eto, stigao je šarenko. Šarenko će da... komarci me napali, ne mogu da snimam. Bukvalno moram da se povučem. Je velika je vrućina, komarci pritom napali. To je to, ljudi. Dejan Čupa Art. Podržite ovo, zapratite, subscribeujte. Delite, širite. Kako ko može, neka pomogne, bar me zapratite. Ako ne pratite. To je to, ovo su tigrovi, ko ne zna. Izuzetni tigrovi koji ovdje dremaju, koji su jaki. Ima ih dosta. I to je to, ljudi. Vidimo se, čujemo se. Nadamo se da će ova vrućina da popusti. I to je to. To je to. Ovdje malo moram stavljam kapi. Petmo oči nešto. Nisu kako treba, ako bude treba vidjet će da zovem onog opet acu. Eto, to je što se toga tiče. Što se toga tiče, ljudi, Dejan Čupa Art. Mačke drema, je li ogromna vrućina, zaista teško vreme. Omorina, samo tako. Pakleno je vreme. Šarenko je udario po pirinču. Jaki mali je tu. Neko je napao u malu sivku, sad opet moram da ga izudaram. Da ga izudaram ovoga Bengalca. Moram Bengalca da izudaram. Samo tako. Tamo belka leži od vrućine, vidite, ne smije da mrdne. To je to, ljudi. Dejan Čupa Art. Dejan Čupa Art.